Naši gosti, predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić i Milenko Jovanov, potpredsjednik Srpske napredne stranke. Dobro jutro. Hajde da krenemo od onoga što je najaktuelnije, a to je obračun države sa mafijom, država bez milosti. Da ispravim, Jovanov. Gospodin Jovanov. Ja sam to prošao. Milenko Jovanov. Jer on je jedan od najaktivnijih poslanika i javlja se za reči. On me je ispravio kad je reč o akcentu. Tako da naučiš to. Jel da? Dobro, zapamtila sam. Nepravilno si je rasporedila akcent. Milenko Jovanov, dobro. Da krenemo od svih naslovnih strana ovoga jutra. Veljin snajper za Vučića, prvi scenariju bio je da ubiju Andreja, ali su od toga odustali. Milenko, kako vi komentarišete ovaj obračun države sa organizovanim kriminalom koji je definitivan? To je bilo najavljeno. Predsjednik je to vrlo jasno i nedvosmisleno najavio. Međutim, kao i sve što neki ljudi osporavaju u ovoj zemlji, osporavano je i to. A sada vidimo da ne da nije bilo razloga za osporavanje, nego da je država na jedan vrlo ozbiljan način se upustila u vrlo, kako bih rekao, ni malo naivnu borbu sa kriminalcima. A ovo što, do čega će sve istraga da dođe, mislim da će biti posebno interesantno, jer nema ovakvih stvari bez neke političke pozadine koja jednostavno mora da postoji. Ja sam i u Skupštini, gospodin Dačić se toga seća, postavio pitanje koje je prošlo onako dosta ispod radara. I slabo su ljudi, slabo su i mediji to ispratili. To je bilo jednom na naslovnoj strani, čini mi se Kurira, ako se ne vadi. Dobio sam nešto, ali nije još, očekam da se sve kompletira. Ali ono što jeste poenta, to je da je Čaba Der, plaćeni ubica u Budimpešti, dao izjavu mađarskim organima gonjenja da je od dva kriminalna klana dobio poziv, odnosno ponudu da za novac ubije Aleksandra Vučića. Tako da, to je naravno kod jednog dela naše političke scene izazvalo razlog za smeh i za sprdnju, ali vidimo da ovo nije ni smešno, ni naivno, nego da su ovo ozbiljne stvari i da je ovo najozbiljniji udar na mafiju posle dugo godina. Posle 2003. godine, praktički. Pa recimo, da. A ovo je jedan od najozbiljnijih kriminalnih klanova koji je izrastao u Srbiji posle također dugo godina. Da, frapantni su detalji. To što se tiče Sablje, možda ne bi trebalo baš porediti Sablju i ovu akciju. Sablja se malo više orijentisala na političke protivnike nego na borbu protiv kriminala. Tako, ovo nisu politički protivnici, ali da li su imali političke motive, to ćemo vidjeti u istrazi. Da. Ono što frapantni su detalji... Sablja se odlikovala time da je mnogo ljudi pritvoreno. A kad sve to prošlo... Država platila štetu. Na kraju smo imali situaciju da su odštete koje su plaćene bile veoma, veoma visoke. Velike štete. Zato što nisu bile potkrepljene dokazima sve te stvari. To je više bilo da tako sam privođen na informativni razgovor koji je, odnosno privedena su sumnjiva lica, kako to u policiji kažu, bezbednostno interesantna i tako dalje. I oni su ostali u pritvoru koliko je to moglo i na kraju su gotovo svi su, na primjer, tužili državu, tako da tu nije bilo mnogo procesuiranih ljudi posle Sablje. Tako da ja se slažem da možda te stvari nisu za poređenje, ali jeste tačno ovo što je Milenko rekao da dugo godina nije bilo ozbiljnog privođenja tako velike kriminalne grupe i tako velikog broja lica kao što je ovo sada. Da li je ta distanca koja je napravljena, što rekao ste, dosta godina nije ništa ozbiljnije rađeno po tom pitanju, da li je to i omogućilo da se međusobno ispovezuju ti kriminalni klanovi pa i sa nekim ljudima iz državnih struktura? Pa, znate kako ide to, pošto sam ja bio ministar unutrašnjih poslova 6 godina i znam kako to ide. Na primjer, u to vreme kada sam ja bio, ta grupa skoro da nije, ja mislim da nisu ni, bile su neke druge koje su se bavile nekim drugim stvarima. Ali ne toliko moći. Očigledno je da kako vreme prolazi, stasavaju, tako kažem, nove generacije kriminalaca koje uvek moraju da nađu neko svoje zaleđe u određenim, u establishmentu. Sada, da li je to policija, da li je to tužilaštvo, da li je to sudstvo, da li su to bezbednostne službe ili, na primjer, politika, to je sada sve stvar određene moći i na takav način se i procenjivalo koliko je koja od tih grupa moćna.
Tako da možda ovi koji su sada, koji su očigledno imali neki, pre svega neku logistiku, ja mislim u policiji, pretpostavljam. Mislim, malo smo Milenko i ja ovdje u nezgodnoj poziciji jer mi smo poslanici i mi smo u parlamentu, tako da mi na neki način nismo dovoljno upoznati sa svim tim detaljima hapšenja, detaljima istrage, odnosno šta će iz svega toga izaći i za koja se sve dela tu oni terete. Ali iz onoga što smo mogli da vidimo i da čujemo, očigledno je da je postojala određena logistika u tim policijskim strukturama, jer jednostavno oni ne mogu da funkcionišu na jedan način ako nemaju neku logistiku. Ne mogu da funkcionišu bez određenih podataka, bez određene zaštite, ne mogu da jednostavno se stvara. Naravno, nije to ništa novo da policija ima kontakt sa takvim krugovima, jer policija za to i postoji. Samo je pitanje dok li je ta granica kada to postaje u stvari zloupotreba i kada postaje štetno po državu. Po društvu. I po društvu. Jasno. Jučerašnji događaj koji se desio prilikom hapšenja ovoga Miloša Đukanovića koji je... To sam vidio. Da, da, s ovim tužiocom. Malo je, da. Mislim, pored policije koju ste spomenuli da su verovatno uporište tražili u strukturama policijskim. Ba svuda. Sad to deluje pomalo čudno. Mislim da ne zaboravim ni vas u medijima. Da, mislim, naravno, da ne bude nikakve dileme, da. Dileme da ima, to je sasvim logično da i tako je. Da, ali ovdje imam dosta interesantnih detalja od toga da je pronađen snajper koji je prema mišljenju nekih iz policije bio namenjen čak i lično Vučiću. A čekajte, samo da se zdržimo na ovome tužilaštvu. Znači, ja stvarno ne ulazim sada u to, ne znam, ni Toma Zorić koji je bio jedno vrijeme, ja mislim... Portparol je bio, da. Portparol tužilaštva, ja se da mogu setim tačno koje vreme, mislim da to bilo vreme baš Demokratske stranke ili tako nešto. Tako nešto. Znači, zamislite sada da smo mi imali, da smo se mi negdje našli u tim... U isto vreme, na istom mestu sa tim ljudima. Znate, kakva bi to bila salva optužbe, pa to ne bi mogao, nas bi streljali. Ni Dunav, ni Sava. Pa još gore bi bilo da ste izdali stan nekome od tih. Nas bi streljali u tom. Ovako sada ispada kao da je to nešto sasvim ovaj... Ne, interesantno je to što čovjek koji radi u državnom tužilaštvu ne zna kome je izdao stan, ne zna kriminalnu prošlost ili kriminalnu sadašnjost čoveka kome je, od koga uzima kiriju. To je skandalozno. Nije zločin samo po sebi izdavati stan, dakle, se razumemo. Ali je izuzetno interesantno pitanje otkud to da se desi. Ja neću da insinuiram bilo šta i neću da optužujem čovjeka bez dokaza. Ima ko vodi postupak pa neka utvrđuje šta je, ko je tu. Ali mi je onako, da se zapitam zašto i kako. Ali jedna druga stvar je tu meni mnogo više interesantna sada kad ste spomenuli taj snajper. Dakle, Srbija ima, možda se to grubo da zvuči, ali to je tako prosto, tradiciju političkih ubistava koja počinje od Radovanjskog luga i ubistva Karađorđa preko pokušaja atentata, više pokušaja atentata na kralja Milana, zatim ubistva njegovog naslednika kralja Aleksandra Obrenovića, pa i zatim... I kneza Mihajla. Zatim da, pre toga kneza Mihajla. U Košnje koja, pa to je početak da ja sam napravio komutaciju. A za ta dva atentata su govorili da su osveta u stvari za ubistvo Karadžorđa. Su uvijek bili povezani Karadžorđevići. Zatim ubistvo kralja Aleksandra Karadžorđevića u Marseju, pa posle toga, dakle, posle Drugog svjetskog rata, ajde recimo to čudna smrt Slobodana Penezića Krcuna. Da. Pa i na kraju, ajde da ne idemo dalje, ali se završava faktički ubistvom Zorana Đinđića. Dakle, pre toga Ivana Stambolića i tako dalje. Dakle, tačno. U zemlji u kojoj se takve stvari su se dešavale, neodgovorno je u najmanju ruku da se bilo šta od ovakve stvari ni podaštava, da se to minimalizuje, da se od toga prave šale i tako dalje. Ja ću vas opet podsjetiti, da se vratimo par godina unazad, kada je u Jajincima pronađena Arsenal oružja. I tad se da. Ko danas o tome priča? Niko. To je bilo opet nešto što je bila tema... Ne, pričaju sa podsmehom, odnosno, a kad žele da omalovaže cele te akcije. Ali poenta u tome da očigledno da se tu nešto dešava i da ništa što se dešava nije slučajno. I da jednostavno to što ljudi vide svojim očima, koji su zaduženi da to prate,
očigledno vodi u određenom pravcu i da je bezbednost predsjednika Republike apsolutno ugrožena, kao i njegove porodice. I sad se vraćamo na to, da je njemu sin praćen, da je njegov brat praćen, da su oni svi bili i prisluškivani i praćeni. Tako da, to su ozbiljne stvari i država s tim mora da se obračuna. Mi jednostavno nemamo luksuz više da na bilo koji način dozvolimo da se nešto, ne daj Bože, desi. I, naravno, ja tu uvek podcrtavam nešto što je strani faktor. Nikada se na Balkanu neke stvari ne dešavaju bez... uticaja. Pa ne mora to biti uticaj. Može biti znanje uz saglasnost, može biti prećutna saglasnost, može biti ovako, može biti i sama organizacija, kao što je, recimo, 27. mart, dakle, svašta tu može da bude. Ali teško ćete na Balkanu ovakve velike stvari imati prilike da vidite, a da nema stranih prstiju. A što se tiče ova dva klana koje su obračunavaju po Srbiji, pa nijedan od njih nije ni iz Žitorađe, ni iz Kikinde. Nisu to sela u okolini Žitorađe ili sela u okolini Kikinde. Odakle su Žitorađe, gospodin Dačić, ja sam iz Kikinde. Nego su dva sela, pa tamo odakle su oni, nek se i obračunavaju, ako imaju razloga da se obračunavaju. Nas to ne interesuje. Nema prostora, pa nek plivaju. Ali je poenta samo u tome da su oni izvezli faktički i svoj kriminal i sve ostalo na područje Srbije i da smo mi postali bojno polje za njih. Da je Srbija želi da okupira Crnu Goru, a u stvari imamo jedan obrnut slučaj već decenijama nazad, da kriminalne grupe okupiraju u stvari Beograd. Ne samo kriminalne grupe. Ne samo kriminalne grupe, naravno. Određene službe koje je uspostavio, ili kako bi rekao Vuk Drašković, vas postavio Vukašin Maraš, davnih dana funkcionišu i dalje. I crnogorska služba je itekako prisutna u svim porama našeg društva. Ekspoziture su tu. To da mi njih okupiramo... I ovdje je ovo što je Milenko rekao vezano za strani faktor. To je sve tačno i tome treba uvijek dodati da strani faktor ne može da funkcioniše bez unutrašnjih pomagača. I u tom smislu, ajde da sada ne govorimo o onima koji patološki mrze pre svega Aleksandra Vučića, koji je uličenje ove vlasti, ali samim tim onda mrze i, kako je to Berđajev govorio za rusku situaciju, kaže, ako mrzite vlast, nemojte da mrzite majčicu Rusiju. Znači, oni imaju tu neku patološku mržnju prema svema tome što se uradi, pa makar to bilo i za njih lično korisno, kao što je, na primjer, vakcinacija. I uglavnom je tako. Ali vi imate sada ovdje situaciju da u nekim procesima, nekim negativnim stvarima, kao što je bilo prisluškivanje, o kojem također možemo samo da govorimo ovako sa strane, znači sa aspekta našeg pogleda iz Narodne skupštine Republike Srbije, a to je da u procesu prisluškivanja, znate, tu su bili u pitanju, da tako kažem, ajde da ne upotrebim grubu reč, ali sve ljudi koji su imali najviše poverenje upravo i samog sistema koji je oličava Aleksandar Vučić. Znači, da tako kažem, njegovi... To su ljudi koji su napravili zloupotrebu položaja na najgori mogući i poverenje. I sada vi imate tu jednu situaciju da vama udar u stvari dolazi od ljudi koje ste vi. Komensko ste vi dali poverenje, a oni prisluškuju predsjednik. Znači, a pazite, nije se to desilo. Ja znam da u policiji uvek ima tih majstora koji to mogu da nameste da to bude da sasluša, da slučajno se kao nešto uradi. To je jedan razgovor, dva, tri. Ne može sada da vi imate 100, ne znam koliko sati. 600 sati. Meni je to inače predsjednik pričao još pre nekoliko meseci oko toga. I evidentno je da je tu postojala neka organizacija. Znači da je to postojala neka organizacija. Da li je tu sada umešan i taj, kako si ti rekao, sada strani faktor ili kriminalni faktor, sada ne ulazim u to, ali to su, na primjer, frapantne stvari i zato je dobro što su pokrenute sve ove akcije da se jednostavno da se pokaže da niko ne može da bude jači od države, odnosno od sistema. Ali to je sad... samo jedna od stvari, naravno, koje mi pričamo vezano za, ajde, neko sada govori 100 dana vlasti, nije to na kraju krajeva nove vlade, nije to ni bitno, nego sada kad govorimo o nekim stubovima uspeha aktivnosti ove države,
To je samo jedna od stvari. To je borba protiv mafije i organizovanog kriminala. Tako da imate ključne stvari po kojima u ovom trenutku, pa čak i sam McAllister koji sam se čuo sa njim i počeo mi razgovor, kaže, ja jutro sam čitao novine, kaže, vi ste šampioni, kaže, kad je reč o vakcinaciji. Deutsche Welle objavio članak i o ekonomiji i kako smo prošli, dakle, ekonomski kroz ovu krizu, izazvanu pandemijom, ali i o vakcinaciji, o tome što se dešava. Međutim, ja bih samo to o tom poverenju, znate, to je... Biće da su oni imali poverenje nekog drugog da rade neke druge stvari. Da li su u nekom momentu dobili priliku od predsjednika Republike da urade nešto dobro za državu, a oni to okrenuli da rade za nekog drugog, to je sad stvar o kojoj se da razgovarati, ali nisu svakako imali poverenje. Ne, nisu oni imali, jest. Ali da, tu da budemo jasni, znači nije Vučić njih postavio. Vučić je postavio ljude koji su njih postavili. Tako je, ali je poenta u tome što ovo sad pokazuje da ti ljudi jednostavno su se okrenuli i tražili podršku, odnosno opravdavali poverenje nekog drugog. Sigurno nisu opravdavali poverenje Aleksandra Vučića da ga prisluškuju. Ali je tu još jedna druga stvar. Ja ne bih tu političke protivnike koji mrze sve što radi Aleksandar Vučić, često govorimo o njima, dakle govorimo o ovom delu opozicije, nije to cela opozicija, to je deo opozicije okupljeno kod Đilasa, Jeremića, Boška Obradovića i tako dalje. Dakle, ja ne mogu, neću da tvrdim, dakle, nešto što bilo bi ovako, verovatno i dočekano prilično na nož i u javnosti, da tu postoji nekakva, ne znam, nija kakva sprega. Ali oni moraju da shvate da nose odgovornost svaki put kad omalovažavaju napore države u borbi protiv kriminala. Oni moraju da shvate da preuzimaju odgovornost svaki put kada se sprdeju na račun ugroženosti, bezbednosti Aleksandra Vučića i njegove porodice. Oni moraju da shvate da se to jednostavno ne radi. Dakle, ako nemaš nešto pametno da kažeš, onda bar ćuti. A oni neće da ćute, nego to svaki put na neki način omalovažavaju i bukvalno ovakvim likovima daju prostora da misle da mogu da deluju i da će imati političku podršku za ono što rade. Ja opet kažem, neću da tvrdim i ne mogu da tvrdim. Nemam jedan dokaz za to da bih tvrdio da oni to rade u dogovoru, da rade sinhronizovano i tako dalje. Ali ne smete sa ovakvim zlom čak ni da se poklopite u interesu. Dakle, ne može to da vam, ne možete to da radi. To se ne radi. Dakle, protiv ovoga svi zajedno moramo se borimo ako hoćemo normalnu državu. Ali što kaže Ivica Maločas, oni su, njima smetaju i vakcine, njima smetaju ekonomije, njima smeta sve, tako da ovo se samo nadovezalo u odnosu na sve ono što... Ma šta god da uradiš, oni će da budu... Pa smeta autoput, mislim, ono, ne treba autoput, ne treba ništa. A pazi, oni sami su isto to preživjeli, to neko nipodaštavanje opasnosti i podsmevanje toj nekoj borbi protiv kriminala i to je dovelo do toga da je ubistvo Zorana Đinđića na neki način bilo medijski i politički pripremano svih tih godina nesmetano. Da... oni su sve to doživjeli i preživjeli. A sad oni to isto... I umjesto oni da budu ti prvi koji će da upozoravaju... Ne, oni rade ono što je rađeno tadašnjim njihovom lideru. Potpuno nešto neverovato. Potpuno neverovato. Ali kažem, to je nešto što treba prepustiti svakako istražnim organima da se dalje time bave. Da vidimo gdje će to sve da ode. Biće interesantno videti, jer kad klupko krene da se odmotava, to ćemo samo sad možemo da nagađamo gdje će da završi. Mada, mislim, kako će se završiti ova akcija i borba protiv kriminala u mnogome zavisi. Završit će se tako što će pobediti država. Jer je država uvijek jača. Definitivno, nego me zanima samo jedna druga stvar. Da li će moći uspešno i do kraja se završi bez reforme sudstva? Ono što jeste tu problem, to je da mi imamo... Evo sad ću vidim da će na dnevnom redu biti i kod nas izmene i dopune zakona o... utvrđivanju poreklo imovine, da će to ići uskoro. I mislim da sa sudstvom imamo jedan mnogo ozbiljniji problem, što građani se ne osjećaju zaštićeno. Ali je jako bitan segment. Jeste bitan segment, ne samo u ovom kontekstu. Taj kontekst je mnogo širi. Dakle, ako ćete čak, da vam kažem iskreno, dakle, ovo je nešto što naravno ugrožava i državu i sve to, ali građanina mnogo više boli što vidi bitangu
u svom nekom mestu, za koga je znao da je juče i bio u pocepanim patekama i poderanoj jakni, a danas je vlasnik hotela, firmi, kamiona, aviona itd. I svi znaju da to nije pošteno zaradio i onda ga vi tužite ili pokrene se postupak, policija dostavi neke dokaze, krene se u tom pravcu, a on vam izađe na kraju iz apelacionog suda čist kao dečja suza. I ima za razliku od mene i vas, to sam već jednom govorio ovde, dokaz da je nevin i da je pošten. Niko od nas nema dokaz da je pošten i nije ni vođen taj postupak. On ima dokaz da je pošten, da je sve pošteno stekao. Pa ko je ovde lud? E, tako vam je i ovo. I onda on postaje obrazac uspešnosti. Tačno. I time deca se ugledaju na njega. Identifikuju se. Jeste, i to je to. E sad, ovo što je Gutić spomenuo vezano za reformu sudstva i uopšte pravosuđa. Znate, mi ovdje govorimo nekad sa nekad različitim jezikom. Znate, kada za Evropu postavite to pitanje nezavisnosti, pitanje uopšte sudstva, odnosno pravosuđa, njih samo jedna stvar zanima, a to je da pod nezavisnošću pravosuđa podrazumevaju da Skupština nema nikakvu vezu sa sudijama i tužiocima. Znači da i to je njihova inicijativa. I mi smo sada... Nama je Ana Brnabić, odnosno vlada, poslala predlog za ustavne promene. Taj predlog je još sada na fazi razmatranja. Pre svega zbog referenduma, zato što po našem ustavu, taj deo ustava koji se tiče tog odeljka uređenje vlasti ne može da se menja bez potvrđivanja na referendumu. I sada je tu pitanje kada da bude referendum. Da li najlogičnije je bilo referendum da bude za vreme kad budu izbori. Međutim, znate šta, tu postoji jedan problem da ako budu i parlamentarni izbori, onda Skupština koja je raspuštena nije vlasna da sprovodi ustavne promene. Tako da bi onda referendum morao da bude ili pre ili posle izbora, što malo komplikuje celu tu priču. Ali... Evropa insistira na tome i njih ne zanima ništa drugo o čemu mi sada ovo pričamo. A šta, njima je bitno da sada se potpuno ukine veza između Skupštine i sudija i tužilaca, odnosno da oni sami sebe biraju. To znači, vi kako se zove to, Visoki savet sudstva i tužilaca, jeste da oni sami biraju sudije i tužilaca. E sada, da li će to doprineti ovome, o čemu mi sada pričamo, to je sada veliko pitanje. Ali o toj ovoj temi o kojoj Milenko sada govori, o to niko ne govori. Znači, govorim sada o evropskim... Njih taj deo ne zanima. Njih taj deo uopšte ne zanima. Oni, znate šta, oni imaju, neki imaju političke ciljeve, a neki uzmu sad olovku ko sad imate sad i on sad štiklira. Da li si ti nešto uradio ili nisi uradio? I ovo nisi uradio, 10 godina, 15 oni to traže, ti to još nisi uradio i sad oni nama ispostavljaju takvu vrstu zahteva. Tako da mi imamo jednu od tih obaveza u stvari. Čak su pretili da neće da otvore nova poglavlja ukoliko mi ne promenimo taj deo Ustava. A sada kad pogledate, da li je to tako baš u svim evropskim državama? Nije. Ali njima se može da nama kažu e, vama bi to najviše, sada oni procenjuju da bi nama to najviše... To bi najbolje bilo za nas. Najviše odgovaraju. To bi najbolje bilo za njih. To bi najbolje bilo za njih zato što oni imaju želju, i ja sad ovo govorim isključivo svoje neko viđenje, da kontrolišu, oni ne mogu, oni su shvatili da su izgubili poluge moći kada je u pitanju politika u Srbiji. I da to ko će da formira vlast i ko će biti opozicija u ovoj zemlji odlučuje narod na izborima. Dakle, nema više kluba Privrednik, Miroslava Miškovića, Šolaka i tajkuna sličnih koji će nekim dogovorima sa strancima za skidanje sa, ne znam, lista zabrane u Sjedinjenim državama i tako dalje da formiraju vlade onako kako im padne na pamet. To je završena priča. Ali je interesantno da imamo neka nezavisna tela na koje politika ne može da utiče, a ako pokuša da utiče, onda ćemo da dignemo buku do plafona, kao što su, ne znam, zaštitnik građana, pa smo imali zaštitnika građana koji je bio predsjednički kandidat. Dakle, čovjek je posljednjih godinu dana svog mandata se pripremao za predsjedničke izbore. Da. Ali je bio zaštitnik građana, nezavisne institucije. I vi kad kažete, ali ovaj čovjek se bavi politikom i Twitterom, vi dođete u situaciju da vam neko kaže, ali vi napadate nezavisne institucije. E, to vam je isto i sa
znači sa medijima, sa sudstvom i sa nezavisnim drugim ovim i pravosuđem, dakle i nezavisnim drugim institucijama. I odatle vam cela priča sa ovim ratom koji SBB pokušava da vodi protiv Telekoma. Dakle, kad je bila priča da će Telekom da se proda, svi su bili nećemo da ga prodamo, nećemo da ga prodamo. Sad neko naivan bi pomislio da su se oni borili da Telekom ostane u državnom vlasništvu zato što Telekom ima neke svoje, ne znam, bazne stanice, državna bezbednost, ovo ono, odnosno bezbednost države i tako dalje, pa da to ne bi došlo u ruke nekog stranog vlasnika i tako dalje. Ne, oni su se borili da Telekom ostane državni da bi mogli da ga pljačkaju. Jer su tako razvili svoju kompaniju koja se zove SBB. I sada oni vode ludačku kampanju protiv Telekoma zato što se Telekom uspravio, zato što Telekom jača na tržištu i zato što će Telekom svojim radom da postane dominantan na tržištu i kablovskih operatera i tako dalje. I evo vam paradoksa. Dakle, 2018. godine, ja to imam sad da ne tražim po telefonu, SBB nudi paket SBB plus Telenor. Nudi paket, znači ako uzmete naš paket, ne znam, kablovske televizije ili ne znam nije čega, dobijete Telenor, mobilni telefon, ono, usluge i tako dalje. A sad kad Telenor radi sa Telekomom, e, to je problem. Znači što priliče Jupiter ne priliče Volu, jel? Ono što mogu Đilas i Šolak, to ne može niko drugi. I onda imate još jednu fascinantnu stvar, a to je da se pokrene pitanje dolaska nekih drugih stranih čak informativnih kanala i čak i neke domaće televizije će pokrenu neke nove informativne kanale, gdje oni dignu takvu buku i takvu histeriju naprave, da se čovjek zapita, jel to znači samo Đilasu i Šolaku i United Media dozvoljeno da rade, da imaju informativne kanale ili neko drugi smije da se bavi time? Najnovija vest od pre dva sata jeste da je ministar policije Aleksandar Vulin izjavio da će sednica Saveta za nacionalnu bezbednost biti održana u ponedeljak. On je govorio o ugroženosti predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, što će biti jedna od tema sednice. Nije mogao da odgovori da li je podignut stepen bezbednosti oko predsjednika. On je istakao da je Belivukova grupa najopasnija još od Zemunskog klana. Na nama je da vidimo kako je nastala, zašto je nastala i čime se bavila. Zemunskog klana u ovoj državi više neće biti, uveren je Vulin. On je dodao da je dokaza dovoljno i da nema bojazni da će dokazi nestati kao u slučaju ubistva Vlastimira Miloševića kada je nestao uzorak Belivukovog DNK pronađenog na licu mesta. Kako je rekao, istina je da je Milan Ljepoja, pripadnik grupe Pink Panther, jednog dana ušao u objekat i iz njega nikada više nije izašao, a njegovi ostaci nikada nisu pronađeni. Kao što je rekao predsjednik Vučić, oni se vode time da nema tela, nema dela. Ovo je najsurovija grupa sa kojom smo se susreli do sada, izjavio je ministar Aleksandar Vulin danas. Ali ima jedna stvar, izvini, znači Ivica o tome govorio malo pre, kad je govorio o ovim budžetskim tajkunima koji postaju uzori deci. A mi u posljednje vreme, i možda će ovo sad biti što ja budem rekao biti i ovako i onako tumačeno i ne znam, ali prosto ja to tako osjećam i malo mi je. Kad sam ja bio klinac i kad sam gledao te televizijske serije, uglavnom su bile strane, mi smo svi kao deca želeli da budemo policajci. I bio ono, kako se zvalo, ono, Mike Torello i ona ekipa, ne znam, ovi kako se zovu, nesalomivi. Pa ne znam koje su i godište, zavisi mi ovi Guta i ja, znamo i ove, kako su zove, znamo nesalomive. Ali je, da. Elliot Ness. I Sherlocka Holmesa, valjda ga ne poznate lično. Toga ja ga znam, i Ivica ga ne znam. Naravno, to je fikcijski lik, samo mi je bilo smešno da uvežem. Ali ono što je tu interesantno, to je da mi danas imamo poplavu nekih serija, nekih gdje bukvalno se to na neki način, ajde neću da kažem da se propagira i pokušavaju oni da pošalju neku poruku, ali je li moguće da je uvek da su kriminalci u centru pažnje i da deca to gledaju, da skidaju taj sleng, da ne znam nije šta. Mislim, zašto to radimo? Nisu samo kriminalci tu glorifikovani, tu su i neke druge strukture koje baš nisu u tradiciji srpskog naroda, mislim. To je ono što... Ali zato kažem, možda naivno zvuči to što govorim, ali prosto mislim da svi treba da povedemo o tome računa upravo u kontekstu ovog što Ivica rekao da i mediji moraju da prosto preuzmu na sebe taj deo odgovornosti, da svi zajedno utičemo da društvo bude drugačije. Kad ste spomenuli Telekom i SBB, ono što je zanimljivo i interesantno reći da SBB i dalje koristi ogromnu količinu infrastrukture upravo Telekom. Da.
I to su sve oteli onako u vreme kad je to moglo da se otima. Kablovsku kanalizaciju, optičke mreže i sve to. Zašto to i dalje traje? Ima tu sad jedna interesantna stvar. Kada sam postavio pitanje u Skupštini za Čaba Dera, to je još medijski ispraćeno koliko toliko. Onog momenta kad sam postavio pitanje za SBB i ko je od direktora Telekoma radio za SBB i ko od ljudi iz Telekoma i danas radi za SBB, ja nisam video toliko interesovanja medija za tu temu. Jer su svi na neki način sa direct medijom, zbog reklama, zbog ovog, zbog onog. Znači, neko je napravio ceo sistem. Znači, ozbiljan sistem. Dakle, sa firmama u Luksemburgu koje ne plaćaju porez nikome, kojeg ne možete da tužite. Bilo je to, bi sam ja to objavio Vojin Biljić, dakle čovjek iz Dosta je bilo. Pokušao da tuži, ove uputio im neku tužbu, oni rekli mu kako mi nismo uopšte, mi imamo pasivnu legitimaciju da učestvujemo na sporu, dakle, u Srbiji. Dakle, napravio ceo sistem za izvlačenje para iz Srbije, za pravljanje kanala, menjali su čak i direktive u Briselu koje su išle u tom pravcu da onaj koji je emiter ne može da ima svoje kanale, pa su to im nekako dozvolili. Dakle, to su potpuno neverovatne stvari. I to je jako, jako, jako ozbiljna tema koju malo ljudi u Srbiji želi da se bavi. E sad, poučeni iskustvom iz prošlosti, gde je ubijen premijer, ako pogledamo kroz istoriju i ovu situaciju danas, sada što se događa nakon hapšenja Belivuka i cele te grupacije ljudi, da li mislite da je ugrožena bezbednost Vučića vezano upravo za ovo što je i Vulin izjavio? Mislim da nije od danas i nije od juče, nego već u dužem periodu. Na kraju krajeva Aleksandar Vučić je bio izložen atentatu, pokušao je atentata prilikom odlaska u Potočar. I to zaboravljamo. Do danas nemate nikakav trag o tome, ništa se ne postoji, ja mislim, ti smo i diplomati, dakle, nema nikakvog odgovora. Ništa nisu radili po tom pitanju. Dakle, jeste, njegova bezbednost je konstantna. A šta da urade kad su oni učestvovali? Njegova bezbednost jeste ugrožena. Ugrožena? Apsolutno. Ivice? Pa nema, tu nema nikakve dileme, znači, sigurno je da i to nije sada povodom ovog Belivuka, sada se došlo do tog znanja. Sigurno je da postoji već više godina unazad, a rekao bih čak možda i od samog tih, još od kad je bio premijer, pa i pre toga, mi smo imali veoma različite prijetnje. Ja ću samo podsjetiti da smo on i ja bili u Briselu, ja sam potpisao tada briselski sporazum, ja sam bio premijer, a on je bio prvi potpredsjednik vlade. I bili smo zajedno i sećate se kad smo se vratili, onda su držali nam ovde opelo i proklinjali nas da smo mi neki izdajnici i tako dalje. Znači, tada je otvoren već bio lov na postavljene mete. Postavljene su mete. Pa zatim ovo što je u Jajincima pronađeno. Pa razne verbalne i pisane pretnje koje svaki dan dobijate. I sad neko će odmah reći, pa to su neki ludaci, ali ti ludaci u stvari su i često izvršioci svih tih krivičnih dela. Prema tome, ovo je, država mora posebno da se bavi pitanjem zaštite predsjednika, ne samo zbog toga što je to Aleksandar Vučić, nego zbog zaštite institucije predsjednika Republike i u svakom pogledu sada. Mi nismo, kao kažem još jednom, meni je sada malo lagodnija pozicija, ja sam u parlamentu pa nemam ta izvršna ovlašćenja i mi iz parlamenta to pratimo. Gledamo, počet će sada u martu ponovo redovno zasedanje parlamenta, ali mi ćemo imati još sigurno dve sednice Narodne skupštine sada u vanrednom zasedanju. Jedna će biti posvećena zakonu o socijalnoj karti, a druga o ovom zakonu koji je Milenko rekao vezano je za izmeni i dopune ovog zakona vezano za poreklo, kako sam tačno zove, poreklo imovine, mislim da tako nešto. I nastavit ćemo sa tim nekim aktivnostima, znači bavit ćemo se svojim poslom, a između ostalog naš posao jeste i taj da vršimo nadzor nad radom izvršne vlasti, između ostalog i naši odbori koji se bave pitanjem odbrane i bezbednosti
su već raspravljali tu temu i tražili su informacije vezano za predsjednika, za pitanje i njegovog prisluškivanja, ali i njegove bezbednosti. Tako da to je stvarno zaista tema koju, mislim, o tome ne treba možda mnogo javno sada iznositi detalje, ali to su sigurno stvari koje kriminalne grupe sklanjaju one koji im smetaju. Sigurno da neće da sklanjaju nekoga koji im ne smeta. Znači, ako sada vi imate taj sistem da u toj struktu, da su sada, da je došlo do određene destrukcije u njihovom sistemu koji su oni godinama stvarali, koji im je i omogućavao, ovo što je Vulin rekao da treba ispitati kako je to sve funkcionisalo, koje su to strukture na koje su oni mogli da se osanjaju. Ako je tu došlo do određenih poremećaja, ako je po nalogu predsjednika Vučića došlo do prekida tog sistema logističke podrške koje su možda ranije imali, onda je naravno, ako im se preti, ako znaju da im je izvesno da će biti uhapšeni, naravno da su oni spremni na... Sad ćemo da se vratimo na razgovor. Spremni na ekstremne potrebe. Šta rade naše kolege iz Prela? Nakon jutarnjeg programa počinje Prelo, koje naša publika jako voli. Uroše, izvoli. Ah, Jovana, čeka nas apsolutni spektakl, evo i muzika polako kreće, ali što se kaže, današnje teme nisu na više od Kuršuma daleko, jer idemo u Kuršumliju, nekadašnju Belu crkvu, koja je bukvalno, možemo kažemo, prestonica najstarija ikada Srbije, srednjovekovne Srbije. Ovi sjajni momci koji su došli ovde, naravno, to je sve Lin Čelik, pravi debe onaj, tu staru veštinu pravljenja oklopa, viteštva, ovako ponovo stvaraju i predsjednik opštine sa nama, gospodin Rodoljub. Jel tako, bit će sjajno? Da, da, Radoljub. Da, sjajno, dobili ste puno gostiju. Puno uspešnih, talentovnih gostiju u svojim oblastima, najboljih, svakako će da predstavimo Kuršumliju. Vrlo interesantan i lep kraj, vidi ste. Nego kako, tri banje, tri reke, pa nema šta nemate. Ima i planina. I planine, i specijalna talentovna deca, Dijana, tu isto nevjerovatno. Tako je, mladi talenti, vitezove čak imamo danas ovde. Zaista vam obećavamo tročasovni spektakl, zato ostanite u Skebi televiziju, jer nakon jutarnjeg programa uživajte zajedno sa nama, naravno, s Prelo u našem zubaku. Apsolutno. Hvala puno, jedno čekamo da krene emisija. Tradicija, lepota, zabava, kuvanje, tri banje, tri reke, vitezovi, talentovni. Hvala puno, jedva čekamo da krene emisija za sve oni koje prate Prelo. Ono što... Kažite. Predsednika. Jesmo. Hoću da se vratim na tu dakle, temu. Ja mislim da opet moram da se vratim na jedan deo političke scene, jedan deo opozicije koji stvara atmosferu, a to sad već ne rade nesvesno, koja vodi dehumanizaciji i kriminalizaciji i predsednika i njegove porodice. Dakle, apsolutno bez ikakvih dokaza se plasiraju laži, znači neću da govorim više nekim eufemizmima i da to nazivam, ne znam, neistine, znači brutalne laži koje kroz društvene mreže, koje danas su mnogo dostupnije i uticajnije nego što su to bile juče i bit će sutra još više nego što su danas, dakle, dolaze do velikog broja ljudi i idu na to da se stvara utisak o tome da je Aleksandar Vučić kriminalac, da je on šef nekog kriminalnog klana, da je njegov brat kriminalac, da je njegov sin kriminalac i tako dalje. Vi ste ovih dana na Twitteru imali priče kako se ovi čiste, ovaj ološ se čisti, da bi Danilo Vučić bio sada novi šef koji ima svoju grupaciju. To je crtanje na mete na čelu tog dečka. Prijetnje nasiljem visit ćete na banderama, plutat ćete Dunavom i Savom, jurit ćemo vas po ulicama, i tako dalje, i tako dalje. Sve su to stvari koje su potekle od te političke strane. Sve su to poruke koje su oni slali. I sve su to poruke koje apsolutno idu u pravcu nesigurnosti, ugrožavanja bezbednosti i Aleksandra Vučića i svih ljudi koji ne misle onako kao on. I to je nešto što mora u narednom periodu da se zaustavi i ja bih zaista voleo, ne znam koliko je to moguće, vidim da su se uspaničili na taj predlog Aleksandra Vulina da se svi nalozi na društvenim mrežama moraju voditi pod sopstvenim imenom, prezimenom i slikom, inače da se gase iz prostog razloga ono što napišeš, lepo pohvali se time, mislim, što kriješ, pa da onda vidimo ko su ti ljudi koji se time bave. Dakle, od najodvratnijih pretnji do najodvratnijih uvreda. Stani svojim imenom i prezimenom iza toga da sutra i državni organi mogu da reaguju ako se nešto bude
dešavalo. Ali sve to moramo gledati u jednom širem kontekstu. Dakle, kriminalizacija, dehumanizacija, a onda fizičko odstranjivanje. To je niz. Da, novine... Ma, to su i priče koje su toliko, kako bih rekao, morbidne i toliko vređaju svakog čoveka, na primjer, kao kada su upetljali u celu tu priču majku predsjednika Vučića. Mislim, koja je žena koja je vaša koleginica. Jest. Novine, žena bila tu ima, moć. Ja mislim više, to mi je Aleksandar rekao, više od 70 godina, ne znam tačno koliko ima. Sada oni za nju pričaju malte ne, kao da je ona, mislim, su potrebili izraz koji sramota mi da ponovim. I s čemu sad to vodi? Pa time vi se time majke, svaku majku u Srbiji povređujete time što sada, ako ona se ne bavi politikom. Žena je bila izuzetno poštovana. Vodi tome da se ta mržnja dovede do tog nivoa da kada neko upotrebi ovaj snajper, dođe do veselja. Vi ste imali ludake koji su puštali balone i slavili kada je umro Slobodan Milošević. A ima i koji su slavili kada je Đinđić ubio. Ali ja sad, iako ja lično nikada nisam podržavao tu politiku Miloševića, ali ko normalno možda se raduje bilo čije smrti? Tako je. Kogod bio u pitanju. To nije normalno. Dakle, kada je u pitanju politika, vi se borite za politički program, pa ne želite vi lično tom protivniku političkom nešto da mu se desi, njegove porodice, tako da. Ali ovo je otišlo dotle, da oni bukvalno tu mržnju podižu do tog nivoa, da se sad već priželjkuje, ajde više neko. Da. Ovo što ste i rekli za Angelinu, iako se to desi, onda to nije nikakav... Tako je, očekivano. Čak su izmislili da je Aleksandar Vučić u trenutku bombardovanja RTS-a izvukao Angelinu. Žena je bila povređena. Ona je bila povređena, tad je bila dežurna. Mislim, to je stvarno... Strašno, morbid. Razumete, to je pitanje sada već odnosa prema majke. To je već pitanje patologije. Jeste. I sad, još kad imate tu i decu, kada to se... To su najmorbidnije stvari... I konstrukcije bolesnika, da. Ali to, ja sam ubeđen i ne može niko da me razuveri da ide u tom pravcu. Znači, stvoriti stepen mržnje toliko da to mora da eksplodira nekako. I to je ono što oni rade. I zato sve što se uradi, oni napadaju. Bukvalno sve što se uradi je izloženo napadima. Nema konstruktivne rasprave. U nekom smislu, mi smo kao političari u deficitu, nema s kim da razgovaraš u politici. Od ovih opozicionara. Da se raspravljamo oko toga šta je put, da li je ovo bolje, da li je ono bolje, oko rešenja, oko predloga. Ne, bre, ovo je samo čista negacija. Čekamo da Vučić nešto uradi, to ne valje. Znate šta, mi imamo situaciju sada da, pošto ja nisam bio u Skupštini u prethodnom mandatu, bio sam ministar spoljnih poslova i iskreno rečeno nisam blagonaklono gledao na to što je Skupština se saglasila da se vodi taj međustranački dijalog sa Evropskim parlamentom, zato što to je bio jedan ustupak, da tako kažem. Mislim, hoću da kažem da mi smo sada u situaciji, i Aleksandar Vučić i svi mi, ovo što je rekao Milenko, da vi u stvari sada terate ove iz opozicije da se oni bave u stvari politikom. Da. Jer oni neće. Njima je jedini argument koji imaju, a ja ću sada da bojkotujem. To je sada koda je... Znači, najveća njihova prijetnja je da će oni da bojkotuju izbore. A onda ovi iz Evrope kažu, ako oni bojkotuju, onda vi više niste... Nisu regularni. I mi sad imamo jednu situaciju da oni, u stvari, kažem Milenko, oni ne znaju šta su njihovi zahtevi. Ja sam sad, eto, rekao sam, a evo, mi ćemo sada da krenemo u te razgovore. Ali ja ne znam prvo ni ko će tu da... Sada oni izmišljaju, sad već vidio sam sad odmah, kaže, ako što kaže da učestvuju, kaže sve stranke. Pa čekaj, šta sad to znači? Da treba da učestvuju samo oni? Mislim, ne razumijem... Oni misle da je njih Bog na zemlju poslao da odredi ko jeste, ko nije opozicija. Sad on kaže, a što sad učestvuje Čeda ili ne znam ni ja, Šešelj ili... Šešelj neće da učestvuje zato što stranci. Ali sad, jednostavno, oni u stvari misle da treba oni da sednu i vlast. Čak oni mene tu i ne vide, oni bi teli sa Vučićem, znaš. Ne bi, oni su rekli da s njim nema o čemu da razgovaraju s njim. Pa da, ali ne znam s kim. U stvari ne, oni u stvari hoće sa Evropljanima. Oni ne znaju sa kim hoće da razgovaraju i ne znaju o čemu hoće da razgovaraju. Ali hoće sa Evropljanima da razgovaraju i da s njima kao sve dogovore. A šta da dogovore?
Znači, šta su teme uopšte razgovora? Predsednika Skupštine. A šta su sad teme razgovora? Šta? Da se formira prelazna vlada? Pa to je smešno. Ministarstvo za izbore. Ja stvarno 30 godina se bavim politikom, nisam vidio nigde da to ne znam. Zamislite kako se... U Alan Fordu, ministarstvo za rude i gubljenje vremena. Ne, ali kako se zove taj čovjek? Ministar za izbore. Ministar za izbore, da. Mislim, to je stvarno nečuveno. Treća stvar, ovo je uređivački timovi, to još nisam vidio da sada jedan dan ima vlast, drugi dan ima kao opozicija. A drugo, koja je bre ta vlast? Ja sam išao na taj RTS i pre 2012. godine, jer nisam primetio da se nešto promenilo u smislu uređivačkih nekih timova. Tu su ostali isti ljudi, mislim, generalno nije bilo nikakvih nekih političkih zahteva za promenama. Tako da kad sad sve to saberete, ili sad ono pitanje je da li treba budu u isto vreme predsjednički i parlamentarni izbori. Sad ja to razumijem da sad to pitanje postavi neko ko nije ranije imao nekakve veze sa tim. Ali kad vi imate Tadića koji je podneo ostavku godinu dana pre isteka mandata, gde bi u isto vreme bili predsjednički i parlamentarni izbori, koji su tada govorili da je to u interesu demokratije, odnosno da je to u interesu da svi izbori budu u isto vreme, sad ovi svi kažu ne, mora da se razdvoji zato što će Vučić da pobedi. Pa čekajte, to je smešno. I sad kao ne, da ne može Vučić da bude ni u imenu liste. Da, da, to je najbolje da prvi zahtev ove crte. Yes. I sad pazite, vi kad pogledate to, vi u stvari vidite da tu nema stvarno. Znači, ja sam učestvovao na prvom okruglom stolu. To smo ti jako iz broj 1 iz Alana Forda. Znači, mi tu imamo 92. godine i tad su bili različiti zahtevi, ali ipak su bili neki zahtevi koji su mogli da kažeš sada konkretno da vidiš šta, da li će da bude većinski ili proporcionalni izbornici, da li će da bude cenzus 5% ili 3%, pa ne znam ne ja što. Ko će da bude član tih biračkih odbora, izbornih komisija, kako se sada broje glasovi, kako se nose glasovi ovamo tamo. Znači, oko izbora medija i tad su bile rasprave o tome. To su bile prvi izbori, pa se trebalo uspostaviti pravo. Tako je. Ne znam koja je ta izbor. Ali pazite, to je sada pitanje da mi sada u stvari njima ne treba dijalog u izbornim uslovima. Oni u stvari hoće dijalog kao umjesto izbora. Ne, oni traže da mi budemo faktički zlatna ribica koja će da ispunjava njihove želje. Sad problem u tome što oni ne mogu da se dogovore šta su im želje. Tako da mi, i kad bismo hteli da budemo zlatna ribica, a nećemo, dakle ne znamo šta hoće da im se ispuni. Dakle, oni jedan dan kažu, evo vam primjer, oni kažu NUNS da uređuje RTS. I onda NUNS kažu, mi pojma nemamo o tome ništa. Onda kažu Sloba Samardžić i ovaj, kako zove, Bojan Pajtić da budu predstavnici. Onda ovi kažu, niko nas niti je zvao, niti nas je ko pitao, nemamo pojma o čemu ovi ljudi pričaju. Dakle, to su neozbiljni ljudi koji traže da ih neko dovede na vlast. I oni sada već, ja sad samo da se vratim dve rečenice, jedan korak unazad. Dakle, oni su bojkotovali prethodne izbore sa idejom da izvrše delegitimizaciju vlasti u Srbiji. Znači, da imate nelegitimne izbore zbog njihovog bojkota, kako su oni to gledali, da iz toga proistekne nelegitimni parlament, kako oni to i danas kažu. Iz parlamenta, naravno, proističe nelegitimna vlada i sve vam je nelegitimno. Oni sada nastavljaju to da rade, jer je krajnji cilj ulica. I to su na kraju krajeva i poručili. Ako ne budu prošli razgovori, ako vi nama ne ispunite želje, za koje mi ni sami ne znamo šta su, mi idemo na ulicu. Mi danas, i ja imam neodoljivo takav utisak, svi smo taoci činjenice da su oni shvatili da biti van parlamentarna opozicija nije ni malo romantično kako im se činilo kad se o tome pričalo. Dakle, sad su shvatili šta znači biti van parlamentarna opozicija. I sad su shvatili šta je to i kako to izgleda. A onda kritikuju Ivicu što je i dalje u vlasti, pa ga pozivaju i ide kod njih. Sad, pa dobro, Ivica u vlasti od kralja Milana, kako se zove. Ali je tu nešto drugo, nešto što je drugo. To je konstanta. To je konstanta, jedina konstanta u Srbiji za našu vlasti. Uz jedan izuzetak, kratak. Ne, bio sam 2-3 godine sam bio. A dobro, to čisto radi uroka. Ne, to sam shvatio da ne valja i onda nikad ne vidio. A ovi, pazi, ti si bio parlamentarna opozicija pa su shvatio da ne valja. A ovi su izabrali da budu van parlamentarna. Kao vi morate da prihvatite sve, inače kao šta. Pa mi ne moramo da idemo na izbore.
Mi imamo vladu koja ima i unutrašnji i spoljni legitimitet. Niko tu vladu ne dovodi u pitanje. Niko naš parlament ne dovodi u pitanje. Mi kontaktiramo sa svim zemljama u svetu. Još jedan put da spomenemo da je Aleksandar Vulin najavio... Još jedan da ja podvučem. Dakle, mi na izbore ne moramo, a to što oni nas, jer sve imamo. Tu ste me zaustavili vestima. Nastavite. Dakle, sve institucije u Srbiji imaju pun legitimitet. Sve institucije u Srbiji imaju i unutrašnji i spoljni legitimitet. Sve institucije u Srbiji funkcionišu, a ako oni misle da će da nas ucenjuju i da će ovakvim ludilima, ludim predlozima da izazovu dotle, da ne znam nija šta da se desi. Znate, vanrednih izbora možda bude, a ne mora da bude. Redovni izbora mora da bude. Dobro, to priča, Milenko priča o parlamentarnim, a redovni izbori su predsjednički i gradski izbori. Znači, tako da sve ovo lokalni izbori i parlamentarni ne moraju da budu. Ne moraju da budu jer ima mandat lokalnih skupština i parlamenta 4 godine. Kraj priče. A oni se ponašaju kao da sad od njih to zavisi. I onda nas ucenjuju, ako vi ne prihvatite ovo, bit će ne znam nešto. Predsjednik je rekao da misli da je bolje da se obave zajedno i parlamentarni izbori upravo zbog kapaciteta svih institucija koji će proizaći iz tih izbora, jer će onda imati novi puni mandat 4 godine, odnosno predsjednik 5 godine i tako dalje. Ali to ne znači naravno da sada... Kao što sam rekao, znači oni vas ucenjuju time i kaže, e, ako mi neće mi ispuniti, ja ću kao da bojkotujem. I da idem na ulicu. A na ulicu manje više, nego njima se više isplati bojkot, zato što je time misle da će kod evropskih institucija da zabeleže... Znam, Ivica, da zabeleže da kao, eto, nisu legitimne institucije. Nisu demokratski... A šta su postigli, evo, ovim bojkotom do sada? Osim što su sebi... Pa ne, oni su sami, oni su doživjeli da ih i evropske institucije zbog toga napadnu. Jer to nije... Jednostavno, u Evropi, u svetu, ne postoji institucija bojkota izbora. To je praktično... To se gotovo nigde nije nikad desilo. Oni optuže evropskog lidera Makrona da uvodi fašizam u Srbiju, mislim, to je, kako bih vam rekao. Pa da, pa ne, oni optužuju međunarodnu zajednicu u stvari da podržava Vučića i ovaj sistem, pa to je. Dobro, ono što je još... Dobro, Jovana, dok li mislite vi nas ovde da... Dok li mi ne kažu da je gotovo. Što bi rekli u nakon, pored Kikinda, dajmo mi ženo leće, možda bi gosti išli kući. Da vidimo šta se događa. Ako je potrebno da mi kažemo da idemo, ajde. Da vidimo šta se događa samo u studiju pored i onda ćemo da zaključimo. Nećete nas otarati, mi ćemo da ostanemo koliko god. Blago gostima ćeš već otišli kući. Uroše? Jovana, evo bacamo rukavicu u lice, možemo da kažemo slobodno. Zato što imamo fantastične goste, fantastične stvari ovde u Prelu. Evo smo u kuhinji i bit će gozba ovde i to srednjovekovna gozba. Nado, kako je to Viljuškica? Važno je biti borac, makar i sa Viljuškom. Apsolutno, puška je zakočena, ali samostrel nije. Gledajte Prelo, bit će svašta. Hvala Uroše puno. Hvala Uroše. Hvala puno. Za koji minut počinje Prelo. A ono što bih voljela da zaključimo današnji razgovor, očekujete li da će definitivno država do kraja ići kada je ovaj slučaj u pitanju, Milenko? Dobro. Mora da ide do kraja i mora da okonča ono u što se ušlo. I mislim da tu apsolutno se to uopšte i ne dovodi u pitanje. Dakle, od momenta kada je predsednik to najavio, za mene se to lično i za ljude koji ga znaju nije dovodilo u pitanje. Ali evo sada i građani i oni koji su možda bili neverne tome. Pa čak i kako vidim ovih dana i neki novinari N1, pa je to kod njih izazvalo neko zgražavanje i čuđenje, su shvatili da je... Čak i pohvale. Čak i pohvale, da su shvatili da je... Što je izazvalo zgražavanje ovih drugih... Da, pa to kažem da je izazvalo. Iz isto kružovanje, da. Dakle, jednostavno su shvatili da je namera države ozbiljna, da je država odlučna i da će država kao i uvek pobediti. Niko ne može biti jači od države, niko nije jači od države i niko neće biti jači od države. Ivice? Ja sam apsolutno saglasan. Mislim da generalno je, čak je i predsjednik Vučić najavio, ja mislim da kad je birana vlada, čini mi se, i kad je on objavio, on je tada objavio i da ću ja biti predsjednik parlamenta, rekao je o tih principima i jedan od glavnih principa je upravo ta. Znači, da se udarac u glavu mafiji. Ovde, znate šta, mi sad uglavnom koristimo taj izraz organizovani kriminal. To je nekad ljudi razumeju, nekad ljudi ne razumeju o čemu se radi. Organizovani kriminal nekada ima te odlike mafije, a nekada i nema zato što to može da bude i korupcija i tako dalje. Kriminalitet belog okovratnika, tako znači. Jeste.
ovde je možda najbolji izraz u stvari da udarac mafiji. Jer je, svi znaju, nažalost, svi znaju zato što mafija je toliko bila ukorenjena u Italiji u to vreme da je taj naziv postao... Pa dobro, iz Italije je poreklo, rodno mesto, ali ceo svet zna o čemu se radi. Tako da je ovo je još jedan pokazatelj da Srbija će ispuniti ne samo ovo, nego svih ovih šest principa o kojima smo govorili, koji obuhvataju i ekonomsku i finansijsku stabilnost, i borbu za zaštitu života ljudi, vakcinacija, pitanje međunarodnog položaja koji je doveo do toga da mi imamo tri vakcine, jer znate... I možemo da biramo. Tako da sve je to regionalna stabilnost, sve su to ciljeve koje je predsjednik istakao upravo na početku mandata. Na kraju kraja to je vlada usvojila i to je politika vlada. Hvala puno Milenko Jovanov. Tako je. I Ivica Dačić. Ivica Dačić. Moram da vidim ja akcenat kako da... Ivica je sad ovlašena, proverava akcenat. Da, sam vada i sad proverava. Odlična ste kombinacija za televizijsku funkciju. Pozovite nas, malo je ovo kratko, jer sat vremena nije. Ništa je sat vremena za vas lojicu. Put od sedam pa ceo dan. Pogotovo što imate šta da kažete. Samo nas dovedete u ovaj drugi studio gde ovi kuvaju spremaju da možemo nešto... Ima. Sad ćemo mi da svratimo prelu. Obavezno. Poštovani gledalci, hvala vam puno što ste pratili jutarnji program Happy Televizije. Guta i ja vas sutra čekamo od 9 sati. Nedeljom se budimo kasnije. Tako je. Sutra ćemo jutarnji program posvetiti ovim najvažnijim temama, hapšenjem Belivukove ekipe. Govorit ćemo i o sajberkriminalu. Stručnjaci će biti naši gosti o tome kako kradu identitet preko interneta, ali i o brojnim internet prevarama finansijske prirode. O svemu tome sutra u jutarnjem programu Happy Televizije. Od 9 vas čekamo. Guta i ja. Prijetno.